Dobrodošli u jednu veselu epizodu emisije Praktična žena. Kada smo kod epizoda, odnosno nečega što ima mnogo nastavaka, onda je i naš gost na pravom mestu i pravi pokazatelj kako neko ko je dobar traje iz ovoga da glumi u raznim serijama. On je zaista bio u mnogim, ja ću reći samo neke, kao što je Vojna akademija, trenutno aktualno Radio Mileva, urgentni centar na našoj televiziji. Često gledamo i upravo njega. On je Nemanja Janičić. Dobrodošao, druže. Bolje vas našao. Da sam nabrajala sve serije, trajala bi najava predugo, tako da imat ćemo vremena kasnije u kuhinji. Pa dobro, da. Pa dobro, imao sam sreći stvarno da evo 10-11 godina radim ono što se kaže puno mnogo iz projekta u projekat, tako da sam imao sreće da radim dosta projekata i različitih i uloga i projekata i eto. Drago mi je da je tako. Ova godina je sad malo sve to usporila i pozorište, pogotovo je usporila. Jeste, da. Ali dobro, polako, valjda ćemo se izbatrgati. To, to. Šta si naučio, pošto sad sigurno te ljudi pitao, pošto si u urgentnom centru i vlada korona i cijela ova situacija, ali te pitaju nekada za savjet onako, da li misle da stvarno znaš? Pa, ne misle, ali ima sam jednu zanimljivu situaciju kada sam nešto privatno vodio oca, na jedan pregled i onda kada se trebali da mi vade krv, kaže, ajde kolega, ajde vi, kaže, nemojte da, ja kažem, gde ja, tako da bilo je šala, zezanje na taj račun. Evo, ovde si na svom radnom mestu. Da, to je, dosta vremena sam proveo na tom radnom mestu. Jel da? Jedno, dve, tri dobre godine. Pa, Boga mi si nešto i naučio po nešto. Pa, jesam, pogotovo neki, bude nam teško neki izrazi, na latinskom su dosta komplikovani i onda se zapitate kad ne možete li izgovorite to, kad lomite jezik i vi ili neki vaš kolega, šta je to uopšte, šta znači? O čemu ja to pričam? Taj sklop rečenica koje si izgovorio, tako da ne ima, pa nešto se i pokupi, ali naravno nije to u toj meri da bi bilo kad mogo. Ja se stvarno divim tim ljudima i stvarno svaka čast medicinskim radnicima, ovo što oni prolaze u ovih godinu i nešto dana, to je stvarno za aplauz. Imao sam i tu, da kažem, nesreću da sam imao COVID u junu i otišao na infektivnu kliniku. Stvarno, evo pozdrav za doktorku Ankicu, za celo to osoblje. Stvarno, ti ljudi su genijalni. Jeste. Bore se ko lavovi. Jeste. To je strašno i svaka im čast i ono, to treba izdržati, stvarno. Treba izdržati. To je svi mi koji kukamo da smo umorni od posla, da nam je ovo, da nam je ono, treba da samo odemo, ono, dva sata da vidimo šta oni tamo rade i šta doživljavaju i shvatit ćemo da je to ništa što mi radimo. U odnosu na njih. Da. I ja se apsolutno slažem i prilično, mislim da nisu tolerantni oni koji kažu to im je posao, kao pa šta i treba to da rade. Niko se nije školovao da radi dan i noć bez prestanka, ikako godinu dana, da ne viđa decu, da ne viđa porodicu. Tako je. Ta profesija ne postoji. I zato niko se nije školovao i to je velika žrtva koju oni u stvari podnose. I ja kad su mi doktori ispričali da ne znam, 3-4 meseca kada je to krenulo tamo u martu prošle godine, nisu videli, uopšte nisu smeli da idu da vidjaju porodicu, nego su spavali u nekim smeštajima, studentskim domovima, domovima srednjih učenika i tako, to je tamo im je bila pripremljena hrana i sve to. To je stvarno jedan život, ne, to je stvarno, oni su heroji, oni su današnji heroji. Ovo je jedna vrsta rata, a oni su izloženi, oni se bore. Oni su ti na prvim linijama kao što su nekada bili vojnici i to se potpuno slažem. I zato, evo, i ovom priliku im odajemo svo poštovanje. Moja doktorka, ti si pomenula svoju, evo, jedno zahvalim u mojoj, Ani Ljubojević. Ta žena, pošto nas je dosta lečila u isto vreme, mesec dana smo svaki dan, je po neko od nas išao kod nje. Ona žena mesec dana ni jedan jedini dan nije imala slobodan, ona nije htela da ima. Ja pitam još decu, kaže, imam 10 godina, ne znam koliko. Sama su joj kod kuće deca, sama sve prave rade, ostavljeno su, jer su ona žrtvovala zbog nas. Volao bi da zaboravim da se ovo ikada u mojom životu desilo i da nam je uzelo godinu, a bit će tu i dve i po godine najlepših godina života. Upravo. Tako da, hajde, što pre prođe. Hvala ti što si ovo pomenuo. Nemanja, kuhinja je tvoja. Posle ovih reči. Da malo zasladimo, da nešto lepo napravimo, da skrenemo misli. Ja moram da napomenem da mnogo bolje jedem nego što kuvam. Jel' tako? Što se vidi, jel' te, iz priloženog. Ali odabrao sam jedan slatkiš koji volim, moji prijatelji vole i često me zezaju da spremam taj slatkiš. To je, ja ga zovem čokoladni sufle, a neki ga zovu
Lava. Lava. Ili sufle, kako god hoćete. Tako je. Svi ga vole, zato što je to jedna, da kažem, onako kombinacija čokolade i sladoleda. I topi se. Ne, onda topi, da se otvori ponovno tečno. To ćemo da vidimo. Trebalo bi ja. Da ćemo uspeti da napravimo, ali probat ćemo. Ajde, pomozi mi, pošto je ovo za mene Space Shuttle. Evo ga. E, dobro. Sad ćemo malo da u čokoladu koju smo već pripremili. Koliko ima čokolade? Da li je sama ona tu? Ne, tu je 300 grama čokolade. Tu ima i putera. Evo, sad ćemo još dodati putera. Ja sam stavio otprilike, kažem, to je nešto kako ja to pripremam. Stavio sam 300 grama čokolade, otprilike 200 grama putera, može to i malo manje, da bi bilo malo manje masno. Dobro. I što se kaže zdravije. Koliko to može da bude, kao i bilo koji slatkiš. Zdrava lajde, kao. Da, to je malo... Onda nam je scena, čekaj, ti ćeš znati bolje. Tamo. Uf, to je scena iz... Dobro je da ste našli. To je scena iz serije Jesen stiže, Dunja moja. Tu sam imao 22 godine. To je tvoja kosa. Moja kosa. Bio sam treća godina akademije i evo, malo pre baš slika je bila sa Renatom Ulmanski, divnom koleginicom, sa kojom sam vežbao, pošto sam ja tad bio mlad glumac i praktično bez ikakvog iskustva. Ljubiša Samarđić, pokojni, mi je omogućio da idem kod Renate u stan da vežbamo te naše scene. Imali smo dosta scena i to je za mene jedno nezaboravno iskustvo. Svaki trenutak proveden sa tom glumicom divnom i ženom je za mene nešto što je sjajno i pamtim svaki savjet. Tad to možda nešto nisam razumeo, ali sad razumem sve. Kako više vreme prođe, jeste. Sad sve razumem. Ovde si sa svojom kumom, je li ti kuma Mirka Vasiljević? Jeste, ja sam i njoj isto. Ovako je stvar... Ovako je stvar bila. Ja sam Mirku upoznao baš na tom projektu. Na Jesen stiže Dunjo moja. To je bilo neke 2007. 8. godine, znači pre 13-14 godina. I u početku mi to nije bilo nekih... Šta, nisu se slagali? Pa da, bilo je nekih razmimoilaženja i tako to, ali... Što se svađali? Pa dobro, mislim, igrali smo partnere, glavne partnere, to je bio problem sa tim djuskanjem. Ja nisam nešto preterano... Evo, možemo da isključimo. Da, ja nisam nešto preterano talentovan za ples. A jel, dobro. Imam obe leve noge, tako da je to bilo, ali vremenom smo stvarno, da kažem... Kako od toga došlo kumstva? Nekako je to bio prirodan put. Nastavili smo posle te serije da se družimo, da radimo, radili smo zajedno neke dečije... Predstave. Neke dečije predstave koje su stvarno, tipa za 3 meseca, 4, smo odigrali 130 puta. Znači, bukvalno smo po ceo dan bili u kolima, ajmo, odigramo, ajde, ajde, ajde. Zatim, posle toga su došle večernje predstave, pa druge neke serije u kojima smo igrali. Da, pa... Igra na koliko puta? Pa preko 150 puta. Preko 150 puta je Pazi s kime spavaš igrana. E, samo da kažeš, koliko si čega u šta stavio? 100 grama brašna sam sipao u belanca koje sam prethodno umiksao ovim mikserom. Dobro. Koliko belanaca? 4. 4 belance, žumanca ostavimo i njih ćemo staviti. Dobro. Znači, stavimo, ja sam stavio malo šećera. Ovde ima 50 grama, ali ićemo na još manje, zato što ima dosta čokolade. Čokolada svakako sadrži šećer, tako da to ne treba sad nešto preterivati. I ova 4 žumanca koje su nam ostala. Na kraju. Da, na kraju. I to sad, pretpostavljam, najnižim ovim mikserom. Najslabijim. Pa ne znam kako, ili ovo i Space Shuttle mikser nije. Nije, ne brini, nije. Dobro. Da, sa najnižim ćemo to umutiti. Samo sekund. A, vidi kako zna, da ne leti okolo. Da se ne bi uflekao ovdje. Dobro, vidim da praviš i kod kuće. Pa, da, pravio sam ranije više. Ali i sad ponekad, pogotovo to kad neko društvo i tako vole svi taj... Ovo je kolač koji stvarno... Nisam sreo nekoga da ne voli ovo. Ne postoji, ne znam. I mi smo imali sufle čokoladni davno, još možda početkom emisije, tako da... Ja moram da ti čestim, ja sam čuo da se tebi bliži 1000. emisija. Čuo si. Da, malo čas sam to i zvano sam se zapanjio. Jeste. Naravno da nisam odgledao svih 1000. Hvala. Ko bi, nisam ni ja. Neka sam...
Neka sam 3% od toga. Pa, dobar si. Pa imam... Ovaj, opet si praktičan, šta imam, da ti kažem. Imam neko predznanje. A to ti to, kao što ti kažeš, 150 predstava i još pa puta... Pa hiljadu, to emisija, to je baš koliko godina to traje? Evo šesta. Ide šesta godina, ide, bravo. Ide. Da, da, svaki dan, ali... Sad sipamo ovu vruću čokoladu i puter u ovu smesu što smo napravili. I tu je sada u stvari onaj poslednji deo, a to je najbitnije u stvari, je li tako, koliko minuta se peče? Jeste. 6-7 minuta, ne, nikako više od toga. Moram da napomenem da je ovo pakao oprati. To se ne pere. Nemanja, pogrešio si. To se prstima onako. Tako da to sad sve lepo umutimo. Ej, kad je glumac u pitanju i kad je tako grlat, onda je preko miksera se odlično čuje. Pa jeste. Ono je iz predstave. Jao. Čekaj. Ovaj, jeste, to je iz predstave Ljubav na seoski način. Miljan Prljeta, ja, ko je ono, Branko Janković. Jeste, to je Mila. Jao, jeste. Jeste, jeste. Odlična komedija koju, nažalost, zbog ove korone nismo odigrali od toliko puta koliko smo planirali, koliko bi to išlo i imali smo i pozive i tako to, ali... Ići će. Ali ići će, ma da. Nažalost, moram da kažem da je pozorište stvarno malo... Najviše trpi pozorište. Pozorište, dobro, i turistički radnici, da. I gostitelji, svi. Ne, mislim, u našoj branši govorim. A u vašoj, ne ovako. U smislu snimanja... Serije se rade, da. Serije se rade, jeste. Snimanja se događaju, ima raznih stvari, ali pozorište je za sada više se otkazuje... Op, hoćemo da se uflekamo malo. On čovek pazio polako i brašno i došla praktično koja radi 100.000 emisiju i napravi ovo. Ja čekam. Dobro, ovo ćemo da ostavimo za posle. Da ostavimo? Pa ne, nego neću da izađe. Ja sam probala sve da li imaš neku varijaču ili nešto što bi mogli da... Mislim da ti je najbolje... Ej, vidi, ovo su stavili zbog sladoleda posle, ali mislim da možeš odlično da iskoristiš za to. Tako je, opraćemo pre toga. Čisto taj sladoled. Pa dobro, da ne upropasti recept, da posle ne možeš da razlije pa kažeš da sam ja neznalica. Ajde, dobro, kad ti bude... A ja ću da obrišam ovo što sam uprskala. Dobro. Sad ćemo ovo da stavimo u ove... Najpraktičnije staviti u ove papirne. Jeste. Jer posle je i lakše i za pranje i za sve... Pa i ono kad vadimo, ono može da se razlije pre vremena, prego što izvadimo iz... Tako je. Da. I to se jede odmah vruće. Da, odmah stavi se preko sladoled od vanile. Znači, tvoji prijatelji znaju za tvoju sklonost ka... Ka slatkišima? Pa znaju. Znaju, da sam... Nisam, nemam ja samo sklonosti ka slatkišima. Imam sklonosti ka slanišima. Šalim se. Pa ne, u zadnje vreme sam malo slatko probao. Ide mi dobro, jedno 4 nedelje. Bez? Nisam jeo slatko. Kriza neka? Pa bude kriza u početku. Prve 3 nedelje bude kriza. E, ovo smo sada pripremili. Sada treba staviti na 6 minuta, 220. 6 minuta? Da, zagarajte pre toga. Znači, na 220? Tako je. E, to... Kako se namesti ono da duva? Da duva. Da, ventilator. Evo ga. Nemamo, imamo. Ima. Imamo, kažu. Ima, evo ga, mislim da je to namešteno. To je ovaj ventilator. A jese, vrti, pa evo ventilator. Ajde da jače vrti. E, pa ajde onda da jače vrti. Ali samo dozgo. E, onda da, neka vrti ovim. Ako može, šta? Bilo bi dobro da stavimo neki tajmer na 6 minuta. Ej, je li ima neko... Ili da uključimo što opet, da nam neko kaže. Evo, već meri, pa ti okom, oni skokom. Da, tu je i sladoled, njega smo izvadili da se malo otopi, da bi se posle... I onda ovo vruće i preko hladni sladoled. Čekaj, a što je ono tamo? Ja ne znam da vi ovo nalazi. Ovo je slika iz amaterskog pozorišta, a ima, pa nema 20 godina, ali ima jedno 18. A jes, 20 godina. 18, pa imeno 17. Koliko imaš ti godina? O teatar Levo je ovo. Koliko imaš godina? 30, dame se ne pitaju da ga je šalim. 33 godine, sad će 34. Znači, ovo je slika iz teatra Levo, gde sam igrao u jednoj predstavi
koja je kasnije pobedila na nekom festivalu amaterske podrže. Još nisam upisao akademiju, ovo je u srednjoj školi. Pa znači, baš si mlad. Tako znam. I tad si glumio? Yes, oh, ja sam bio fanatik, ja nisam išao u školu da bi glumio. Stvarno? Ja sam igrao u 5 amaterskih pozorišta, igrao sam, recimo, sećam se to u aprilu mesecu, kada sam imao 18 godina, znači školska godina traje sve, ja sam igrao 21 predstavu kao amater. Kao amater? Da, znači svako veče praktično možda je bilo, eto, da kažem, sigurno dva, ono, da li 21 ili 22 predstave? Recimo, 7 dana u mesecu nisam imao predstave. Plus na to dolite probe za te predstave, praktično nisam ni stizao da idem u školu te tog meseca i... E, nemoj da nam ovo... I onda meriš. Koliko je ostalo? Da vidimo kako... 30 sekundi. Pa, boga mi, meni je ovo nešto previše krčka. Dobro. 30 sekundi, jeba. Gotovo? Mi se zapričasmo. A, evo zvuk. A ovo će da nam izgori. Da li sa ovim da probam da izvadim? Ili imaš nešto? Pa imam, ali nemam. Dobro, daj ne, pošto je ovo... Čekaj da nađem neke druge krpe, onda čekaj. Gde su mi žabice? Što mi kradete stvari, ljudi? Nema veze. Pa... Koju krpu? Evo ga. Ovo je prljava. Domaćin čovek. A vi vratite žabice. Dobro, sad ne znam ovo samo kako na nulu. Evo ga. Ovo je... Da vidimo kako je ispalo. Ispalo je predivno. Da, trebalo bi. Da li imaš neke tanjire? Evo ih, tu su dole. E, dobro. Koje bi... Znači, kolega, poslat kišima su ti meni. Pa da, zato što stvarno ja sam gurman veliki i volim da jedem i kada bi jeo i pio koliko mogu da jedem i pijem i koliko mi to prija, imao bi 850 kila. Ja sam rekla, kad budem išla u penziju, ja ću samo da jedem. Dobro. Da sad moram da pazim što da radim. E, evo ga. Sad ovako na ovaj kolačić stavimo... Kuglu sladoleda. Kuglu sladoleda. Nekad to ide i dve, ko kako voli. Hoćeš ti da probaš ili ćemo da damo nekom iz publike? Kako ti kažeš? Kako ti kažeš? Ne znam ja kako ti kažeš. Ovo je tvoja emisija. A ti si gost, ti si glavni. Ajde ti onda. Hvala ti. Sad ćemo i za ovu divnu publiku. Pogledajte sad ovo unutra, ljudi. To je to mekano, lepo, pogledajte. I, jaoj, dakle, s polja hrskavo, iznutra ovako. Dobro. Evo, sad ćemo iza nekoga... Ko će? Izvolite. Sad ćemo iza ostale. Mislim da tamo toliko ima. Nemanjam. Ti se sviđa, a? Jako mi se sviđa, ja ovo jako volim. Pa verujem. Šta još dobro spremaš? Pa ne, tako, nisam baš neki. Kažem ti, bolje jedem u kuhinji neko što spremam. Ali volim sve, nemam ono neke... Izvolite. Nemam neke, kako se zove, stvari koje ne volim. A od slanog? Što najviše voliš da jedeš? Kad si u kafani? Ja... Volim, mesožer sam, volim meso. Voliš? Da. Volim meso, salate, dobre i tako to. Volim da je 3-4 vrste različite salate, volim da tako, uz naravno neki dobar komad mesa. Ne samo salatu je. Jer to bi se vidjelo, da jedem samo salatu, to bi se vidjelo, naravno. Kaže, jedeno... 4-5 vrsta salata, ja to sve jedem i onu porciju mešanog mesa za dvoje. Da, jedno 300-400 grama mesa u to i onda ovaj... Kao pride. Da, za usput. Ja predlažem da za sam kraj uradimo dođe nešto ovde. Ti si se, kad si beše, se revakcinisao? Nisam se revakcinisao. A nisi, ti još ne smiješ da se grliš onda? Ne. Što? Pa ja sam htjela da se grlimo. Ja sam nedavno preležala. Dobro. Imam puno sada, verovatno nisam merila. On ti tela, doktor kaže da ne moram da merim i da sad sam najbezbednija u stvari. Dobro. Pa sam mislila da se zagrlimo za kraj. Pa možemo, šta? Zato što oni tamo ljudi... Se vidio na internetu ona, kada je doktor dao negdje u inostranstvo napismenom revakcinisane baki, imaš dozvolu za grljenje sa mulukom. Jesi vidio to nekada? Nisam, ali verujem da je... To je taj trenutak. Potresno i bolno. Da. Da. To je baš bilo tako i evo sada i tog recepta gde je napisala u stvari doktorka kako, naravno na engleskom, kako dozvoljeno vam je grljenje sa unukom. Predlažem onda
da se mi jednom zagrlimo i da pošaljemo poruku ljudima da se vakcinišu i da upravo nastave to da rade. Pa zato i kažem, Nemanja. Nemanja Janičić, hvala ti puno. Hvala vama puno što ste me pozvali. Puno serija, predstava svega. Hvala. I da se sretnemo u kafani negdje. Hoćemo, hoćemo. Pa onda opet u emisiji. Pa onda u emisiji. Da pravimo nešto, da razbijemo mamurluk. To. Hvala. Može.